su skandalozni procesi. To su skandalozni procesi. Štrajk upozorenja. Održan je danas na Državnom univerzitetu u Novom Pazaru. Organizovan je od strane Odbora sindikata prosvetnih radnika Srbije Nezavisnost. Bitno je reći da smo mi zapravo nebrojeno puta pokušavali da uspostavimo kontakt sa upravom. Dakle, pisali smo puno dopisa, pisali smo puno mailova na koje nam nikad nije odgovoreno i to je razlog zašto smo danas ovde. Mi ćemo se truditi kao zajednica da, uprkos daljim zbivanjima i pokušajima spina i tako dalje, insistiramo zapravo da se poštuju propisi Republike Srbije, da se poštuje zakon o visokom obrazovanju u Republici Srbiji, da se poštuju standardi, da se ne maltretiraju nastavnici Državnog univerziteta u Novom Pazaru, tražeći se uslovi koji se ne traže ni na jednom drugom univerzitetu u ovoj zemlji. Mi nemamo ni jedan naučni institut, mi nemamo ni jedan naučni časopis, jedan jedini naučni časopis za društvenu nauku koji smo pokrenuli i koji je nakon nekoliko godina pokrenut je ugašen bez ikakvog obrazloženja itd. itd. To su sve proverljive stvari. Nema potrebe da čitate nekakva saopštenja o navodnom lošem stanju na Državnom univerzitetu. Da li je navodno loše stanje na Državnom univerzitetu kada mi trenutno imamo 4 departmana sa društvenih nauka koja nemaju akreditaciju i gde se postavlja pitanje upisa naredne generacije? Kad sam kod pitanja upisa naredne generacije, mi smo kontinuiranom obstrukcijom pripreme za akreditaciju i različitim vrstama podvala koja su trebala da se dese na račun nastavnika Departmana za pravne nauke i tako dalje, o tome možemo nekom drugom prilikom saopštiti javnost, tako dalje, dovedeni u stanje da je veoma upitno da li mi možemo i upisati studente ove godine. Protestu su prisustvovali pojedini profesori Državnog univerziteta, administrativni radnici, ali i studenti. Mi smo danas ovde kao studenti Pravnog departmana u Novom Pazaru, pre svega kako bi pružili podršku našim profesorima i svim profesorima koji su članovi sindikata Nezavisnost. Jako je bitno da pokažemo našu podršku i da pokažemo da se slažemo sa svim izjavama i da smo, tako reći, svedoci svih dešavanja, jer imamo veliku čast da budemo upravo studenti koji upijaju znanje od tih profesora. Mi kao studenti prava možemo da kažemo da naši profesori, koji su nažalost ovih dana izloženi mnogobrojnim kritikama, da smo mi sa njima za ove, evo ja sam prvo četvrta godina, da smo mi sa njima imali fenomenalnu saradnju i da se generalno radi o jako uglednim građanima i da su kao profesori vrsni u svom poslu i da smo mnogo toga naučili od njih. Predsjednik i članovi Saveta Državnog univerziteta u Novom Pazaru su se također danas obratili medijima. Navode članove sindikata Nezavisnost, kako kažu, smatraju uvredljivim za ovu visokoškolsku ustanovu. Kažu da većina programa jeste akreditovana, a osvrnuli su se i na one čija je akreditacija upitna. Studijski program koji nije akreditovan, nije akreditovan što nije zadovoljavao odgovarajuće standarde. Standardi koji zavise od poslovodstva, to jest rektora, su zadovoljeni, ali standardi koji zavise od nastavnika, nastavničkog osoblja, nisu zadovoljeni. Prema tome, treba da se potrude svi zajedno, a posebno nastavnici, da se ti studijski programi koji nisu akreditivni da se akredituju. To je sad jedini po nama problem, najvažniji da se reši, a ne besmisleni sukobi. Da biste se akreditovali, vi mora da se bavite naukom. Mi nismo učitelji, mi ne predajemo ceo dan. Mi predajemo oblast nauku koju se bavimo, ali naš posao znači nije samo da predajemo, naš posao je da se bavimo naukom, naš posao je da radimo van nastavne aktivnosti, da radimo konsultacije sa studentima, da studente uvodimo u struku i mi moramo da se bavimo nečim što se zove administracija. Mi moramo da radimo neki, da imamo neki društveno koristan rad. Moramo da radimo nešto što je od interesa za školu, ali od interesa za lokalnu samoupravu. I nama je jako važno da ovaj institut ostane državni, zato što deca mogu da studiraju na budžetu. Mnogi su ovih dana na društvenim mrežama odgovore tražili od rektorke univerziteta. Ona se na današnjoj konferenciji nije pojavila. Ona nije kriva ni za što. Ona je žena, radi svoj posao vrlo profesionalno, odgovorno, sedi ovde ceo dan. Ona radi 15 sati dnevno, to ja vam garantujem. Ja sam pravio univerzitet sa profesorom Doličaninom, bio sam predsednik ONUS-a i sa lokalnom samoupravom i sada državnom republikom. Ne znamo, ali trebalo je da bude danas. Da se pojavi. Možda dođe, nema problem nikakav. Ona je malo je mlada i osjetljiva. Rekao sam, ako sve shvatiš lično, poješćete mrak. Sindikat je osnovan u martu prošle godine. Do sada su se nadležnima Državnog univerziteta obraćali pisanim putem. Današnji štrajk je prvi organizovani događaj ovog tipa. Još uvek ne znamo da li će ih biti više. Za A1, Emir Ličina.